Hilandarski pravoslavni molitvenik. Uvodni deo. Sveti Serafim Sarovski o moći molitve. Svako dobro delo koje se čini iz ljubavi prema Hristu donosi blagodat Duha Svetoga. Ipak, molitvom se to najlakše postiže, jer ona je oruđe kojim uvek raspolažemo. Može biti da ti hoćeš da ideš u crkvu, ali u tvojoj okolini nema crkve. Ili hoćeš da udeliš siromahu, ali ga na tvome putu ne sretneš. Ili hoćeš da budeš neporočan, ali tvoja naklonost i tvoja slabost pred zamkama neprijatelja učine da se nađeš, da ne nađeš u sebi potrebnu snagu. Zato je molitva uvek i za svakoga moguća, za bogatog i siromašnog, za učenog i prostog, za jakog i slabog, za pravednog i grešnog. Sila molitve je beskrajna i više od svega drugog ona nam donosi blagodat Duha Božijeg. Molitva nas osposobljava da možemo da govorimo sa milostivim i životodavnim gospodom. Ali mi treba da se molimo do onog momenta kad gospod kroz svoju blagodat u nas siđe. Kad je on u nama, molitva prestaje jer je ispunjena. Dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Sad nas on uči dalje šta treba da radimo. Tvoja cela nauka se u tome sastoji, stoga usred sredi svu svoju pažnju na to. Odlazeći ili dolazeći, sedeći ili stojeći, na poslu ili u crkvi, uvek treba tvoje usta da ponavljaju: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me grešnog. Sa ovom molitvom u srcu ti ćeš naći unutrašnji mir i čistotu duše i tela. Kad ovu molitvu počneš, saberi sve unutrašnje snage duha i poveži ih sa moćima srca. I istari pažljivo to Gospod ne zagreje tvoje srce svojom blagodaću i sa tobom se u jednom duhu sjedini. Tada će unutrašnja molitva postati izvor vode žive koja neprestano teče i tebe neprestano hrani i oživljava. Ovo je bio uvod u Hilandarski pravoslavni molitvenik Sveti Serafim Sarovski o moći molitve.